Tokom noći u call centru je primljeno nekih 30 poziva. Od početka rada, od formiranja call centra, preko 2000 poziva je primljeno, što je zahtevalo, više od polovine je zahtevalo neku vrstu asistencije, odnosno izlaska na teren radi obilaska naših najstarijih sugrađana. Ja ih i dalje pozivam da nam se javljaju putem naših kontakt telefona, stojimo im na raspolaganju, naši volonteri će im dati svaku potrebnu informaciju i pružiti svaku potrebnu pomoć.